I šta gledamo danas? Dva sata čiste akcije. Gde drama tu? Pa pomerite! Zakujete za sedmicu. U ostalom imaš i prave junake i pravi sukob. Ne mogu! Sređujemo nešto po kući. Moramo da idemo u kupovinu. To ne može ništa pre ponedelja. Sve ćemo da rešimo. Pa da, mislim, lepe su slike, ali meni to opet ništa nije jasno.